Uuu, braćo moja, jeste mi dobro, danas Onadin brat ima do roštilja, ozbiljno ti ja kažem, brate moj, znači roštilja će se u 16, ali prije, logično, roštilja moramo mi da ulovimo to nešto što ćemo da roštiljamo. U ovom slučaju, ovde su pilići, razumiješ, mislim, kokoške, kontaš da ti kažem, i onda idemo dalje, možemo kasnije da skupimo toliko para da odemo u novi level, pa nakon tog novog levela da idemo u još novi level, i sve tako dalje i tako bolje. Ja sam ovo počeo malo prije da snimam, međutim, nažalost se nije snimilo, brao šone konju, ali nema veze, lajkujte video, idemo na ovom klipu, jedan lajk, klupte, subscribe, upalite zvonce ako ste novi i dođite danas u 6 sati na trovo jer ćemo tamo da nastavimo ovu igricu. Uglavnom, šta je fazon? Znači, fazon je taj da bukvalno vi lovite ove kokoške tako što kliknite na njih, razumiješ, on izvadi ovu palcu, udara ih, razumiješ, bože moj, kasnije ćemo da uzmemo neke jače, ajde da kažemo, vepne, i onda to jest oružja, i onda ćemo, brate moj, brže da ubijamo kokoška. Alo, nemoj da mi smetaš, budalo jedna. Oj, ona ima svinju, brate moj. Ona ima svinju, također imam opciju, znači, da kupimo peta. E, sad vidjeli ste, ja sam ubio jednu kokošku, dobio sam ovdje 3 mesa, ja mislim da sam 3 dobio, i šta radimo? Bukvalno dođemo, stanemo tu, i naše meso se peče. Za svako pečeno meso koje mi imamo, dobijamo, braćo moja, znači, po 10 koji insa, zašto ja imam sad ovdje 100, e pa zato što kažem, malo prije počeo sam da snimam, a nije se snimilo, e pazi ovo 10, znači imao sam ovdje, koliko sam imao komada malo prije, pojma, ne vezi. Uglavnom, kada skupite ove pare, imate opciju ovako, da kupite, kako bi ovu nazvu, pa viljuška, razumiješ, viljuška, rećemo da je viljuška, ja mislim da ima poseban naziv, ali bože moj, uglavnom, što vam je bolja ova viljuška, brate moj, to više mesa može da stane, tačnije možete da im, to vam je kao backpack neki, razumiješ? E, onda ovamo imamo ove vepone. Za sad, ja pojma ne, ja za sad imam ovaj, međutim, ja pošto imam 132 dolara, sad ćemo vidjeti da uzmemo nešto. Vidi, ovo može preko koda. Ovo može preko kodova, braćo moje. Pazi ovo, evo ima ovaj od 50 dolara. Kupit ćemo taj, tačnije od 50 coinsa. I idemo ovamo. E, inače, igrica je veoma, veoma lijepa, brate moj. Znači, sviđam se, ja vama objasnem ovo. Pa sad, brate moj, koliko brže ubijamo. Malo prije smo po jednom udarcu skidali 10 helta, dok sad skidamo, znači, 15. 15, burazeru moj, ali polako, halo, vjerujte mi da je to napredak, braćo moje, vjerujte mi da je to napredak. Evo, od jedne kokoške sam dobio 3 mesa, ajde, udaraj, Rocky. Udaraj, moram da vidim koliko košta da kupim nekog peta, jer ja kad kupim peta, logično, automatski, u samom startu, brate moj, meni će da bude dosta lakše i pare će da idu dosta brže. Ajmo sad da napunimo ovaj, da kažemo, backpack, razumiješ, znači 20 komada može da stane mesa i da vidimo šta će da bude, razumiješ me, brate moj, joj, jedva čekam, ma u stvari ne mogu ja skupljam, nema pojma da ja skupljam 20 komada, burazeru moj, ove kokoške. Znači sad će otići u vam stav da se peče, od ove koliko dobijemo mesa, i onda, brate moj, dobro, imamo sad 11, i onda, brate moj, od ovih para koje ću da dobijem, ću da kupim nekog peta, znači, nadam se, zamisli, dobijem nekog legendary peta, e, to bi bilo fascinantno. Uglavnom, ja dobijem ili common, ili rare, znači, od to dvoje nešto, mada, na početku, mislim da i ne mogu ništa bolje dobiti, ali vidjet ćemo. E, čekaj, sad imamo ovdje opciju da se teleportujemo, ovo je neka VIP area, ne znam šta je to. Mislim, znam, moraš platiti s robuxima ovamo tamo, to nećemo da radimo. Ovdje level 10 moramo da budemo, dobro. A ovdje su petovi. 100 dolara košta da kupimo jednog peta. Ima ovo nešto od 300, tako da vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Ovdje nam pišu neki postotci. Znači, uncommon, ja dobijam 100%, znači već vidim, to je najbolji izgled što mogu trenutno da dobijem. A koliko je se ovo ispeklo? Jel se sve ispeklo? Nije još uvijek. Dobro, ja imam sasvim dovoljno para da kupim ovo čudo, ovog jednog novog peta. Međutim, sad ne znam da li da kupim od 300 ili od 100. Koja je razlika? Šta vi mislite? Pišite dole u komentarima. Ako niste lajkovali video, slučajno, halo, ako slučajno ima neko da još uvijek nije lajkovao video, lajkuj, brate moj, pa šta čekaš, legendo moja, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, kratko i jasno. E, da vidimo koliko ćemo sad dobiti. Hop!
tri komada. Izgleda je to maksimalno koliko možemo da dobijemo. Da bi otišli u novi svijet, ajde da kažemo u novi ovaj level, treba nam 1000 kojinca da odključamo to uopšte, tako da, bože moj, možda u toku live-a ću probat da završim čitav ovaj simulator, ako je to uopšte moguće. I obavezno mi pišite dole u komentarima da li vi možda igrate isti ovaj simulator. Dobro, ajde sad ću ovo da se, znači, bukvalno, znate šta je dobro u ovom simulatoru, što je dovoljno samo da kliknete na kokošku. Evo ga, level up, level 6 sam već. Pa kliknem na kokošku i ruke su mi ovdje. Znači, on sam trči za njom ako se ona pomira i sam je, brate moj, udara. Mislim, možda je bolje bilo da ja klikćem na nju i da je udaram, ali nema veze, nema veze. Dobro, sad imamo 12 komada, idemo i to stav da se peče. Ovo ćemo da kolektamo, znači još 10 coinsa i to je to u suštini. E, također, šta još možemo da uradimo? Možemo, braćo moja, bukvalno, znači možemo da upgradeujemo ovaj roštilj. Znači, evo vidite sam, 2000 coinsa košta da bi ga upgradeovali i ovamo... šta je ovo? Šta je ovo? Ne znam, ali ne veze. Znači, vjerovatno i to nečemu služi. A, ovdje je meso. Ovdje birate, bukvalno kad imate ove levele ovamo, mislim, kad uključate druge levele, logično ulovit ćete i malo i kokoški, malo ovog, malo onog, i imat ćete tu opciju da mijenjate ovdje, da vi birate šta ćete peći. To je to, kratko i jasno, kratko i jasno. A ja ću da, bukvalno, evo, upravo sad kupim novog peta. Da, da, dobro ste me čuli. Ja budala, ma ja budala, nije novog peta, nego prvog peta i nisam htio ovog peta, ali uncommon sam dobio, pa to je to. Pa to je to, braćo moja, sa, jesam rekao ja, šta je što nadim brat rekao, gdje mi ova krava sad? Daj da je vidim, halo, mogu nju izvroštiljati? Halo, tebe, halo, mogu li te izvroštiljati, rođena, dođu vam da vidimo. Znači, evo ljudi, moji krave, pišite ime za ovu kravu dole u komentarima, ali smislite nešto kreativno. E, stan sad, skuplo se još 40 dolara, što je super, i ne mogu nju i da ispečem. Dobro, nema veze, mislim, pa nema logike, brate moj, sad ću da ubijem bukvalno još koju ovu životincu, i onda idemo kupiti onog peta od 300 coinsa. Mislim, ono jaje od 300 coinsa, tako da, ja mislim da je to to onda. Ja mislim da je to to za sad. Opa, koliko sam sad dobio? Malo prije sam po 3 dobio, pa i sad 3 dobijam. Halo, pa šta je ba ovo? Možda ću više para dobiti. E, to možda da, vjerovatno, kontam ja da bi moglo tu više para da bude. Ajde. Op, dobro, još jedan udarac i ende, ova je sve završila. Ajmo ovamo da stavimo ovo da se peče i da vidimo koliko ću. Aaaa, sad dobijam 12. Znači, malo prije sam dobio po jednom komadu mjesa 10, dok sad dobijam 12. Dobro, dobar Roki, pa polako, ali sigurno napredujemo. I ideš one brat da kupi sad jaje od 300, da vidimo kako je to. I jao, jao, pa ovo je prevara vijek. Halo, ba. Pa je li moguće da su ovo napravili? Pa ja ne mogu vjerovat, ljudi. Znači, moraš dat 300 coinsa i plus moraš imat ovo nešto za 800. Nemoj mi to radba, pa neću tako da si igram. Ajmo mi otvoriti još jedno ovo obično jaje. Dajem nešto, dajem nekog peta. Come on. Dobro. Bani i zeta sam dobio, ljudi. Dobro, okej. Okay. Mogu li ovo ekvipat? Mogu. I sad imam dva peta. O, vid me. Jesam bio ovoliko brz malo prije? Mislim da nisam. Ne. Mislim definitivno da nisam. Također, šta mogu da radim, mogu da skupljam ove coinse ovdje koje vidite, znači koji se pojavljuju s vremena na vrijeme na mapi, tačnije u ovom levelu. Šta je ovo, Roki? Mogu li ovo kupiti? Treba malo coinsa, ne znam šta je ovo, sad ćemo da vidimo. Znači, idemo ovu kokošku da ubijemo i onda, brate moj, ćemo da izroštiljamo, da uzmemo pare i da dođemo da vidimo šta je ovo ovdje. Možda neki novi, ajde da kažemo, ability, moći neki novi. Tako nešto, nemam pojma, to najprije pada na pamet. I ajmo sad ovamo, gledaj ovog brata, jes brz ljudi moji, šta je ovo? E, pa imam ja ovdje, imam 50 coinsa, ali treba još, ja mislim. Dobro, koliko sad dobijem? Sad dobijam 13 coinsa. Znači, samo za jedan sam dobio više, zato što imamo ovog zeca. Dobro, ne vezi, sve je to u red. Ajde ovamo da vidimo kakva je situacija. Halo Roki, šta ću ja ovo da kupim? Ja ne znam šta kupim, ali bože moj. Ajde, dajem nešto dobro. Dajem nešto. Jao.
Jao, kontam, braćo, ovo mi je bukvalno da... Ja, gledajte sad ovo, sad je original Šonadin. Znači, original Šonadin, ljudi, evo mi cvike tu. Pa to je to. Znači, sviđam se ovo. Možete bukvalno da sređujete vašeg lika u ovoj igricu, što je jedan veliki, veliki plus za sve ovo. Ajde, ajde da vidimo sad. Znači, idemo, bukvalno sad ćemo da upgradeujemo ovaj weapon novi. Razumiješ, znači sad moram ganjati nešto veoma, veoma skuplje. Znači da vidimo ovamo kakva je situacija, koliko ovo košta i ovo nešto izgleda za robuxe, da nećemo za robuxe ništa da kupujemo. Evo imamo ovo za 100, vidi mača ovdje, koliko je, 300 je mač, ljudi da li da kupimo mač? Ma mač ja sad kupujem 100, ma sad ćete da vidite, sad ćete i sam ne znam koliko imam para ovam. Ajde molim te me reci, ajde molim te, jaj 44 dolara imam ljudi. Halo, pa dobro, ne vezi, ubijem jedno 4 kokoške, stavim da se tamo peče, to se ispeče, ja mislim da će biti dovoljno, znači bukvalno, ma bit će 100%. Ne znam koja mi je ova kokoška po redu, ali bože moj, level up sam napravio što je super, stavljam ovo meso da se peče i znači bukvalno sad sve što je preostalo jeste da sačekamo da se to izroštilja, što bi se reklo. Sad dobijam 14 kojnica što je super. Dobro, ide to brzo, znači brzo, među vremenu ja ću da pokupim koji coins odavde i to će da bude fenomenalno, šta? Pa fenomenalno, pa logično, molim, šta, ne znam šta pričam, vidite da sam lud, znači u posljednje vrijeme u svakom klipu sam ja lud, razumiješ, znači baš sam u svakom klipu lud, šta je ovo, Adam neki? A ovdje možemo invitovati prijatelje i možda dobijati neke zezancije. I ako znam da mogu dobiti neke pare, ba braćo, ja ću invitovati sve vas, vi acceptate i bukvalno onda smo ko na konju. E, evo ga, imam sasvim dovoljno za mač. E, sad će da bude gotivica. Jeste spremni? Ljudi, jeste spremni da kupimo novi mač? Idemo, bye! Opa, dobro. I gdje je on sad? Ajde da vidimo koliko nam sad treba vremena da ubijemo jednu kokošku. Dođi vam, koko! Dođi vam, nešto ništa. Ooo! Ljudi! Istri udarca! Stani, jedan! Dva! Moj istri udarca, ljudi moj! Pa to je to! GG! Halo, braćo! To je to što se tiče ovog videa. Dođite obavezno na live u 6 sati na Trovo, gdje ćemo nastaviti ovaj simulator i možda ga tamo završiti. To bilo to još jednom od ovog videa. Veliki pozdrav, što vidimo se, čujemo uskoro. Boj!